Tradicionalno i ovog leta članovi porodice Bojanić odmaraju na Crnogorskom primorju, a ovogodišnjem odmoru najviše se obradovao Mikica, koji je nedavno izašao iz jednog realitija i sada nadoknađuje vreme sa porodicom koja mu je najviše nedostajala. Ekskluzivno za naš portal Mikica je sumirao utiske iz realitija i otkrio kako provodi dane na primorju. Mikice, kažu da je najlepše u toplini svog doma. Jesi ti sad u toplini svog doma ovde na Crnogorskom primorju? Ništa ne bih dodao sad kako si mi postavila pitanje, to i odmah i odmah odgovor. Čovek je negde najsrećniji kada je sa svojim najmilijima i u svom domu. Tako se sad ja osjećam i evo uživam ovde na moru kod tata Miloša. To je još uvek tata Miloševa kuća, on je jedno je mislim rekao... Naša. A dobro, on je rekao to da je prepisao, ali još nisam ja video taj potpis, tako da ćemo videti pa ćemo vam odmah. Vi morate to imati kao dokaz, jer se kome sad vi da verujete, njemu ili meni, ja sad ne znam, moramo to da vidimo, ali bez obzira uživamo, to je najbitnije. Čekaj, s obzirom da ćeš ti da nastavljaš ovu kuću u Crnoj Gori, pomažeš ocu? Ne mogu ja da nasledim, pošto tu je i Bane. Mislim, on će manje dobiti, ja ću više dobiti od njega. Ali moramo i Baneta uključiti, ali nismo još to sve rešili, tako da uživamo stvarno što je najbitnije, nismo još ne vodimo brigu o tome, tako da mnogo nam je lepo treba. Ali pomažem sve što kažeš, naravno, Ćale, to što god treba oko kuće, kao i uvek što god treba, tu sam uvek da pomogu. Ajde, iskreno mi kažeš, šta si radio ovog leta? Pa imala si priliku da vidiš od čamca, pa gore smo neke sobe stavljali smo one, nisu zavese kao navle krletne šta li već i tako, uvek on ima nešto, ali ne on, nego svako oko kuće uvek ima posla, da ne kažem klime pa sve ostalo šta god da je nešto trenutno ovaj problem, mi to rešimo. Da, tvoj tata je meni prošle godine u intervjuu rekao da će trebati mnogo godina da vas nauči sve ono što on zna i da prosto niste kapacitetni ti ni Bane da naučite sve ovo oko kuće, oko radova, da li to znači da te ne interesuje toliko? Da li je on to stvarno rekao? Mislim da će morati da povuče reč, pošto ja mnogo znam i mnogo sam od njega naučio, a što je ja i svog iskustva pored njega, naravno je stvarno čovjek mnogo toga zna. Ali sam dosta toga naučio, ali dok je on živ, on neće priznati da ja znam. On će da bude taj koji mnogo bolje zna. Znaš šta je jednom bilo? Zavrćemo šrafove na brodu. I on kaže, sin, zavrni ova tri šrafa. Pa to moj Miloš od 12 godine i Marko znaju da zavrne šraf. I ja zavrnem, a on dođe posle mene i kaže, nisi ti to dobro da on zavrne. Takav je Miloš. Tako dok je živ, on sve najbolje zna. Najbolji on se, ali tekako mnogo stvari znam da radim. I stvarno sam dosta toga naučio od njega. Zajedno smo i kuću sagradili od temelja do krova. I stvarno sam mnogo toga naučio, ali dobro. Ako on kaže tako, ne možemo protiv njega, da, nema šanse. Dobro, logično. Da. A reci mi, posle 9 meseci zatvorenog prostora, realitija, koliko ti znači ovaj boravak na primorju? Generalno ovde se osjećam kao da sam kod kuće. Mi ovu kuću imamo nekih 30 i nešto godine. Ja sam i kao mali, što kaže, posle osnovne škole, kako se krene raspust, mi ovde dođem i budem po 3 meseca. Tako da i ovde, kao i u Novom Sadu, osjećam se kao kod kuće i mnogo mi ovde prija, bez obzira, obišao sam, što kaže, ceo svet, pola se, kako god bio, od Floride, Dominikanske republike, ali kad dođem ovde na Jadran i ovde, pogotovo u Baušiće, ovde bukvalno se resetujem i odmorim se sa porodicom, baš onako, kako treba. A kako provodiš? Kako izgleda jedan tvoj dan? Pa, čim ustanem, najlepši deo, odmah supruga ja, to je kafica ona jutarnja, onda doručak deci i nama, naravno sa Ćaletom rakica, to mora pre doručka da dezinfikujemo sve ono što treba. I onda kupanje, vožnja gliserom i najviše gledam da deci ispunim sve želje. I njima sam i rekao, sad dolazimo, koliko vi hoćete ostajemo ovde na moru i gde god vi hoćete, tako da gledamo šta oni žele, da njima ispunimo sve želje. I onda tako, kad su oni srećni, srećan sam ja. I ovdje mi se mnogo lepo osjeća. Reci mi, Dušica je bila velika podrška tokom boravka u realitiju. Kako su deca posmatrala, da su gledala realitiju, su gledala ta? Znali su dosta, Dušica mi kaže da im je nešto puštala. I ako mi veruješ da ja još sa Dušicom nisam seo da nešto ja detaljno kao kod toga, pa da mi se nešto polemišemo ili da pričamo, ne da je bila velika podrška. Veruj mi da ona meni, ajde da kažeš, svaka žena ima nešto svoj muža zamjer, ne u zadruzi, nego generalno.
ali ona stvarno meni jednu jedinu lošu reč nije rekla. Mislim da sam ja to i opravdao, ali dobro, čućemo i nju, da li ona nešto ima, ali nema sigurno, meni bar nije rekla i ja joj verujem. A deca su i gledala i, znaš, vidim ja kad nešto se pokrene tema, znaš, znaju oni, ne znam, tipa ono, pa sa Zoricom, pa što si kao sa Sovim, pa što si ovo, znaš. Tako da znaju dosta toga, ali nije ih ona opterećivala mnogo. Pustim ono, da me vide i neke stvari, ali džaba kad odu ti telefoni i to, sve se to vidi, čuje, da li drugari, da li on, tako da su i oni upućeni. Da, ali su ponosni na tatiku, tako da sve je dobro. Ponosna i supruga, da li si ti ponosa na svoje učešće? Jesam. Jesam, to sam više puta govorio, od prvog do zadnjeg dana sam bio ja, onako kakav sam. Mada možda neke stvari sam, znaš, dosta ljudi mi zamera, kao što nisi rekao, znaš. I ja sam i njima rekao u lice, nekim, da kažem, da nikog ne podcenjujem budalama, kako da obeziš budali da je budala. A što bi ja sad sebe trošio, znaš, da ja njega nešto pravim, da ja nešto pravim neku lažnu frku ili da mu kažem da je to problem. Gledao sam nekako da što bezbolnije, znaš, prođem kroz sve to, da se što manje ja nerviram. Ali sam im prikazao sebe u pravom svetu, onako kakav sam, tako da... A si imao priliku da gledaš, da vraćaš snimke, da vidiš ne, šta se zapravo dešava? Ne, gledao sam snimak sa Janjušem i srodnim, ono kad sam za dušicim tetku i to za ime i još možda jedan, dva snimka, i to na kratko, verujem. Uopšte se nisam bavio, nisam ni gledao, tako da ne zanima me. Pa možda da. I bolje. A reci mi šta ti je Miloš rekao? S obzirom da je on negdje pratio zadrugu, bio ti isto velika podrška, a ima reality iskustvo, šta ti je on zamerio? Da, odmah, čim, pošto su on i Dušica došli po mene kada sam ispao, kaže, sine, ponosan sam na tebe i svakak čast, ne samo što sam ja, kaže, gde god sam otišao, da imao sam samo reči hvale za tebe i stvarno si nas, da kažem, nisi nas obrukao svih tih 9 mjeseci i on je stvarno zadovoljan mojim učešćima. Ali osjećaš negde tu popularnost realitija sada, na primjer, da, prilaze ljudi, idemo, ja sa decom šetam u Novom Sadu, evo sad ovdje na moru, gdje god prođem, ljudi stanu, pa po 10 minuta, ono, znaš, svako ima neko pitanje, i lep je i osjećaj. Ali mi šetamo Novim Sadom, ja sam sa decom, Dušica nije bila, i znaš, jedna žena, jao Mikice, svaka čast, jao da ti se javim, pa druga, pa treća, jedan porodičan par, isto, jao mi smo iz Belgije, mi smo s tobom pili kafu, a onako deca, znaš, gledaju sa strane, i sad poslije jedno desetak metara, kaže meni Miloš, tata, tebe više ne znaju ko pevača, samo kao su drugari. Ja kažem, šta pričaš, ali stvarno to je aktualno i stvarno gdje god ode, znaš, neki ljudi to kao ne gledaju, a u stvari pričam sa njima, baš oni što pričaju da ne gledaju, više znaju nego ovi što gledaju. A kako vi to ne gledate, a sve znate, znaš, tako da stvarno se to gleda i stvarno je jedan dobar projekat, ne kajem se što sam ušao, mislim, kao u pravom svetlu i prija i to, mislim, ja sam u 2000, što kaže, na javnoj sceni, bez obzira da li me neko priđe ili ne priđe, ali tek sada vidi se stvarno razlika i da mi ljudi prilaze i naš ono, udeljuju dobre komentare. A bi ušao ponovno? Jao, to je baš teško pitanje. Ne mogu da ti kažem, da te slažem, da meni to ne prođe kroz glavu. Znaš, nemam ja to sad, da se ja vidiš i da ja mene nema ni u medijima, ni Instagramima, ni ne znam ja, da ja sad pravim neke priče da bi nešto ja uradio, da bi ušao, ali prođe mi neka, šta ako mene zovu ponovo, znaš. Imam neke planove, evo izdao sam pesmu, radi se, sad kad se vratim u Novi Sad, opet imam planove da uradim još jednu pesmu, ide život dalje, nije meni sve zadruga, ne kažem ništa, sve najlepše mislim o tom projektu. Ali ne, morat ću da sednem sa ženom, sa decom i sam sa sobom da vidim da li mi je to u tom trenutku dobro. A i odmah ti kažem i ta produkcija i veliki šef i šefica koji su i meni dali priliku da uđem, znaš, možda na neki način bi ja trebao da se i njima na neki način možda odružim. Znaš, sve mi prolazi kroz glavu, ja sad ti najiskrenije kažem. Ali o tom potom vidjet ću, ako dođe do poziva, vidjet ću onda da sednem sa familijom i da li je dobro u tom. Znaš, onda li se, ali ja osjećam dobro da ponovo uđem, jer moram i ovo da ti kažem, ja kada uđem familijem, čovjek sa 3 dece, ne samo ja, neko drugi, mnogo je teže nego da uđe neko sa 20 godina ko je sam, znaš, velika je razlika, znaš, psihički,
opterećenje, žena, deca, znaš, mnogo je, stvarno, baš mi je bilo teško. Možda nisam neki to pokazivao, tako da jedini je to razlog možda da li ću ući ili ne, eto, porodice. Ali ništa nije isključeno. Ništa nije isključeno, da. Dobro, rekao si da si snimio pesmu, meni je interesantno da te tata obradovao, da ti je sve organizovao dok si ti bio u Zadru. A ti nisi imao pojma slušaj, što se dešava. Tata Bane, zajedno su Bane dosta tu odradio, što se kaže, sa Budom Kopcem, naši su pesmu odabrali i ja naravno da sam čuo, pa da sam onda repao, da mi se nije svidjela, ne bi je otpeo, ali su oni sve pripremili u studiju, ja sam samo ušao i otpeo, dali mi reči, kaže ovo ti je pesma, tako hvala im svima na tome, baš su me obradovali, pesma je odlična i hvala im što su mi to priuštili. To znači da ideš dalje, nastavljaš dalje, jesi nabavio bend, jesi počeo nešto da pripremaš, da radiš, da... Gledaj, ja imam ljude sa kojima radim, što svadbe i to, to je kum Siniša Tufekđić sa kojim ono, kad je cijela ekipa u pitanju da treba da ide, imam i par turista koji kad, naša ono manja ekipa sa kojima treba da radim i sve sad to negde sveže. Sve ovo sad i što pričam sa tobom, došli smo na more da se malo odmorimo, imam i obavezu prema tim emisijama, kada se vratim, imam naravno priču šta i kako sada ti ne otkrivam sa nekim ljudima ili sa bendom, na koji način ćemo da startujemo, da pokrenemo sve to, ali o tom potom mislim da ćemo to od septembra da pokažemo i da prikažemo narodu. Hajmo onda na taj roštilj što Miloš priprema. Pa ajde, da završimo mi sa intervjuom i idemo da jedemo. Ajde, hvala ti. Hvala tebi, čao.